Danas hapsim ljude na ulici i svi će završiti u zatvoru. Gde si ti pošao? Krećemo ovde. Šta mislite ovaj taksista? Ja nemam pojma. Kaže dobar dan, pazite ovako. Ja treba prvo da proverim njihovo lice. Ovo je faca na njenoj ličnoj karti, pa liče isto. Stavit ćemo da je tačno, okej? Okay? Ali, možemo da okrenemo kameru i da vidimo tačno šta se dešava oko njenog auta. Da vidimo registraciju. NN480. Ukrala je auto. Jel vidite isto što i ja? Ovo bi trebala da bude registracija, a pogledajte šta je na autu. NN480. Gospođo, ajde napolje, ideš u zatvor. Stavili smo i trenutno lisice i to će se danas dešavati. Kao što vidite, ovako izgleda naša policijska stanica. Ja sam tek počeo svoju karijeru, zato idemo da hapsimo ljude zato što je vreme da zaradimo što više para. Gde si ti pošao, gospodine? Da, liči njegova faca, to je istina, ali čekaj da ti vidimo gepek, to mene zanima. Nacrtano mi je da kliknem ovde tako da ću otvoriti da vidimo šta lik ima. Zašto imaš tiganje? Dobar ti je gepek bio, gospodine. Jesi ti zoveš Kilby? Da, zovem se Kilby, molim vas, pustite me. On hoće da ga pustim, znači da ima neki problem 100%. Ajde da ti vidimo registraciju, RCS, sve je tačno. Pustit ćemo te, vidimo se, gospodine. Kakav auto vozi? Zakačilo nam je pare, znači da ima neki problem. Umjesto samo da mi da svoju registraciju, dala je pare sa tim, tako da ja ću uzeti pare. Dobili smo $150 od nje. Hajde vidimo kakav problem ona ima. Faca ju je ista, zar ne? Registracija ista, ali ko zna šta ima u gepeku, ljudi, da se spremne da vidimo šta ima. Znači sad kad otvorimo gepek, a ono neki haos unutra i... O, sve je okej, pa što mi je dala pare? Pa ništa, hvala ti. Kaže, vidimo se. Dobro, dali mi je pare bez razloga. Vi sad svi uništite like, jer ko to ne uradi? Zaustavit će ga policija danas na ulici. Zato brzo to kliknite ako ne želite da završite u zatvoru. Sad konačno možemo da kupimo neke stvari. Prvo ćemo da uzemo tepih. Stavit ćemo ga ovde, tako da smo sad uzeli ovo. O, vidi, sad imamo jednu prostoriju. I ostalo mi je samo još $250. Ne mogu apsolutno ništa da kupim za to. Jel može ovo pravim parama da se kupi? Ja bi ovo odključio pravim parama, ali ne može. E, pazi, ovo imamo i skinove. What? To sam tek sad shvatio, isto možemo da kupujemo. Dobro, sad nemam para za to, zato gledajte do kraja. Idemo sada da uzemo. Da vidimo šta sljedeći lik hoće. O, ima masku! Alo, zabranjeno je voziti sa maskom. Pazi, lik se slikao za ličnu kartu sa maskom, jel ti mene zezaš? Morat ćemo definitivno da kliknemo ovo da jeste, tako? Gospođo, molim vas, pustite me, samo nosim masku. To je nedozvoljeno, ne možeš voziti auto sa maskom. Okej, registracija mu je tačna, to je istina. Ali šta ti imaš u gepeku kad nosiš masku? Da vidimo šta ti to kriješ. I ništa. Realno moram da ga pustim. Kaže, doviđenja, glupane. Rekao mi je glupane. E, sad ćeš ti da vidiš. Sad smo doveli policaj. O, šta? Eksplodirao mu je auto. Ili su mu mi bacili neku bombu. Ne znam, ali rekao mi da sam glupan. Otključili smo skener. Ajde uzmemo pod za $400 ovde kad smo već tu u kući nazad. To jest u policijsku stanici. Wow, sad izgleda cool, okej. Pazite ovako sad. Ovaj lik vozi neki namuljan auto, to jest devojka, dobro? I se ti zoveš Kvinela možda? Da, zovem se Kvinela. Okej, to je tačno. Faca ti je isto tačna. O, pa vidi ko nema dobru registraciju. Kvinela, da ti nisi možda ukrala ovaj auto? Kako to mislite ukrala? Pa nisam moje. Šta tvoj druže, pogledaj koja ti registracija ovde, a šta treba da bude? Izvukli smo je napolje da je skeniramo, sad smo otključili skener. Jer onda to ima pištolj, ljudi. Oh, what the f... Nikad ne bi rekao da bi ovako lepa devojka nosila pištolj sa sopom i vozila ukraden auto. Oh my god, šta se dešava? Da li ima još nešto? Sad se uplašila kao, o ne, našli su mi pištolj. Jesi normalna, ne možeš to da nosiš, bre. Ideš ti u zatvor malo, koliko se meni čini. Stavili smo i trenutno lisice. I imamo još jednu osobu u zatvoru. Postaje sad već jako čudno, jer ko zna šta će biti sledeće. Prvi put imamo lika koji vozi kamion. Jesi ti zoveš Walter? Da, to je moje ime. Okej, to je tačno, dobro. Izgledaš ovako isto, to je isto odlično. Da vidimo registracija. Pfff, i to ti je istina to. Ali čekaj sad, ti imaš ogroman gepe, gospodine. Jel imaš nešto da prijaviš iza? Ma nemam re ništa, bukvalno idem kući s posla. Okej, sad ćemo baš to da vidimo. Da li nema ništa? Kad se otvori... Opa, šta tu ima? Nosi činiju sa voćem? Dobro, to nije toliko strašno. Nosi ovo za gašenje požara, pa i to nije strašno. I dve kutije... O! Pokušao da sakrije pištolj ispod kutije. Jesi ti normalan? E, sad ćemo malo da te istražimo. Ajde napolje, da vidimo da li imaš još nešto kod sebe. Kod ruku nema ništa, logično, nema gde da sakrije. Ali, šta je ovo? Neki otrov. Ima još neku stvar na sebi. Čekaj, ti me ne zazaš. Ovi likovi nisu normalni. I nož! Au, pa ovaj lik definitivno nije bio na postu. Ideš ti sad malo u zatvor, gospodine. Jesu mi to uhapsili dve osobe danas? Šta se ovo pojavilo, ljudi? Što ja treba da uradim? Treba da uništim nečiji auto. Nisam znao da i ovo moram da radim. Znači, kada povučemo ovo dole, a jasno mi je, kao što vidite, povlačim ovo gore dole, ali kad kliknemo ovo dugme, ja ne znam što se dešava. Znate da, jao, treba u isto vreme, a ja igram na kompjuteru. Igrica očekuje da imam dva prsta da mogu da kliknem, ali bukvalno ne mogu jer sam na kompjuteru, tako da moramo odavde. A, uništili smo pola auta i ostalo je samo još malo, još 10% auta je ostalo. To ćemo
ovako da ga stisnemo samo, ma da bre, auto je uništen skroz. Sami Teodoru su stigli sledeći duks i sledeća trenerka. Teodor ima ogromnu kolekciju, ima kapu i duks ranac, čak i svesku gore. Šaljite mi obavezno sliku sa vašim kolekcijama Rockfam stvari, pogotovo ako imate sledeću treneku i sledeći duks. I ostavite obavezno subscribe da vidite kada vas pozdravim kao njih dvojicu u flipu. Ako ih znate, obavezno im pošaljite ovaj video. Vreme je sada da kupimo konačno nove zidove. What? Kako cool izgledaju. Možemo auto da kupimo za 800 dolara. Treba nam još 700. Ok, sledeće kupujemo auto 100%. Zaustavili smo dva auta, crni i zeleni, tako da hajde da vidimo šta oni hoće tu. Crni auto. Gospođe, daj mi vaš... Šta kaže? Šta je ovo? Devojka je nacrtala na papiru. Gle faca. Dobro, bukvalo bi ja bolje nacrtao. Pa ideš ti odmah u zatvor. Čekaj da vidimo da i otvorimo gepek. Možda ima nešto i u gepeku. U gepeku nema ništa, okej. Okay. Sljedeći put se potrudi malo bolje da nacrtaš, jer ovo dete iz prvog razreda može bolje da nacrta. Otključili smo medical box. Idemo da zaustavimo sad. Dvoje su u autu prvi put. Kaže, molim vas, povozite moju ženi. Šta treba da uradim, what? Treba da joj pomognem nekako. Ona se izgleda kuši, tako da treba da joj pomognemo sa vazduhom. Evo, sad ćemo. Samo se opusti. Paziš njega što se plaši kao u fazonu. Evo ga, uspeo je. Ona se gušila do malo pre i samo je ustala i počela da igra. Pogledajte kako igra pored. Zaustavili smo crveni i neki ludi crni auto. Okej, sad ćemo mi sve to da isproveravamo. Hajde da vidimo šta ova devojka radi. Faca ti je tačna, dobro. Da vidimo registracija, to ti je isto dobro. A da vidimo možda gepek, jel imate nešto iza, gospođo? Nemam, možete proveriti slobodno. Pa okej, ako ti tako kažeš, sad ćemo da proverimo. Da vidimo, nema ništa. Čekaj, vidimo šta on kaže. Šta ti je to na oku, gospodine? A tukao sam se sa medvedom, pa samo što ti oko. Šta se lik tukao sa medvedom? Dobro, okej. Okay. Ne čujem često da se ljudi tuku sa medvedom, ali u redu. LA206, to jeste tačno. I ako se zoveš Kilian, možda bi mogao da te pustim. Da, zovem se Kilian. Da vidimo prvo gepek. Možda tu ima nešto. Bomba! Čekaj, šta treba da uradim? Treba da prvo isečemo ovaj žuti, pa onda ljubičasti, vidite gore. Prvo ljubičasti, pa onda zeleni. Au, brate, ja ne vjerujem. Pa šta će ti bomba, jesi normalan? Ideš ti u zatvor malo, to ne možda voziš sa sobom. Dobro, sad možemo konačno da kupimo auto, jer imamo dovoljno. I da vidimo kakav ćemo auto dobiti. What? Gle, kako je cool. Jel mogu da vozim? Alo, kako dođem? Stani malo. Šta lik vozi? Jel ovo Batman? Bukvalo Batman! Dao mi je ličnu kartu na kojoj je nacrtan ovaj lik. Ne liči na Batmana baš, tako da... Hajde malo tebe da istražimo, gospodine. O, gledaj ti šta lik ima. Ima nešto, šta god to treba da bude. Ima bombu. Šta? I pare. Okej, okay, ovaj Batman nije normalno. Pogledajte vi kakav lik auto vozi. Hoćemo da pustimo Batmana ili ne? Ne možemo pustiti Batmana. Čak i ako je super heroj, stvarno izvini, gospodine, ali ideš u zatvor. I otključili smo taser. To je ono što bukvalno puca struju. Evo opet ovaj lik. Pa šta ti non stop voziš ovaj kamion? Ajde sada ako opet imaš neki... Jel ti mene zezaš? Ima lika koji nas puca. Što je treba da uradim? Ovo je moj cilj, tako da treba da ga ciljam ovde. Idemo, bam! Ne, to uspeli smo. Koliko sam se uplašio, čoveče. Ali sada je vreme da idemo na sud. Okej, okay, šta se tačno desilo? Treba da presudimo ovom liku. Reći ćemo da imamo dokaze da je uradio nešto loše. Reći ćemo da smo videli mnogo ludih likova kao on i nećemo da ga pustimo. Bo! Ste vidjeli što su policajci skočili na njega i vjerovatno ga odveli u zatvor. Ova devojka isto izgleda kao prošli put i kaže da smo je već zaustavili jednom. Da, jesmo. Registracija ti je okej, okay, faca ti je dobra. Jesi ti zoveš Nataša možda? Da, ja se zovem Nataša. Okej, okay, onda ako nemaš ništa u gepeku možeš da ideš. Ništa! Nataša je odlična, tako da ćemo da je pustimo. Vidimo se, Nataša, svaka čast, nisi imala ništa. Odlično. Zanima me samo šta ona sad ima. Pazite ovako, zove se Milcent. Ko se još tako zove? Ali faca je ispravno u redu. Ovo je ispravno, a ako nema ništa u gepeku, možemo i nju da pustimo. Čekaj, šta je ovo iza? Nema ništa, dobro je. Konačno dobri ljudi u ovom saobraćaju, inače su sve ludaci. Ne, opet ti. Opet lik sa nekom maskom koji ima dobru registraciju, ali čekaj da ga ja pitam, što ti nosiš masku, gospodine? Ja sam u posebnom klanu i svi nosimo istu masku. Znači, to je neki klan, sad mi je tek jasno. Okej, okay, ovo su 100% neki opasni ljudi. Kidnapovo je nekog. Okej, okay, moramo poti hitno da mu pomognemo. Prvo ćemo da isečemo ovako ovde, sa nogu i sa ruku. Ajde napolje, brzo. Pazi kako trči. Ko još trči tako? Ne znam, ali ovog lika iz klana ćemo da uhapsimo. Vreme da ideš u zatvor. Imamo 1000 dolara, tako da ćemo da uzemo sada sofu za 300. To je to, pogledajte. I krevet jer nemam gde da spavam. Bukvalno spavamo na podu fazon. Pa, opet pije dalari. Ja ne mogu da verujem. Još jedna devojka koja pokušava da crta, pa ne možeš da crtaš, bre, ideš u zatvor. Ko vas je naučio da crtate lažnu vozačku? I otključili smo nož, okej. Okay. Malo se plaši da koristim nož, kaže... Ne usuđuj se da mi pipteš auto, zažalit ćeš. Alo, šta lik tako priča sa mnom? E, sad ću baš da ti otvorim gepek. Sad ćemo baš da vidimo šta to kriješ. Prvo da vidimo tvoju... Opa, vidi registracija. Vreme je da isečemo tvoju registraciju. Šta? A, treba da mu isečemo sedište. What? Ovako se koristi nož. Čekaj, zašto mu sečemo sedište? Zašto da mi nije
nije jasno iskreno. Verovatno je nešto sakrio unutra. Sakrio je pare! Ideš sada u zatvor, bre. Ko zna odakle je te pare ukrao? Zato služi nož, sad razumem. Sljedeća stvar ovako izgleda koju isključavamo. Šta je to? To ćete saznati u drugom delu, zato ispoštujte like. Ako želite još da hapsimo ljude, kliknite sljedeći video gore i ne zaboravite da je sljedeći trener kakav i sljedeći duks sada na shopu. Vidimo se na tom videu.